Muzičar, voditelj i preduzetnik Žika Jakšić za 60 godina, kako sam kaže tokom emisije Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Prošao je mnogo toga, a njegov život bio je posut ružama isto koliko i trnje. Danas na neke stvari gleda potpuno drugačije nego ranije, a istakao je koliko ceni vreme koje mu je preostalo. Vreme novac, ljudi ne znaju da ga protumače pa misle da je to vezano sa materijalnim dobitkom. Ne znaju koliko je vreme vredno i koliko je važno da se ne troši uzalud. Još jednu stvar sam shvatio, da sada recimo sa 60 godina, bez obzira što meni je moj peščani sat, jako puno vremena je iza mene, a jako malo vremena koji mi ostaje do moje, da kažem, smrti. Jel tako, jer ćemo svi doći do tog dana, je to drugo vreme koje je meni preostalo. Ja sam naučio i počeo da učim kako da ga cenim i kako da ga trošim. U tom smislu, bez obzira što sam sebi obezbedio, neko bi rekao možda komforan život, postao sam čak i gospodar svog vremena. Kaže Žika koji ističe da spava dok se ne naspava, da rasporedio je svoje vreme kada radi onako kako to njemu odgovara. U tom smislu slobodno mogu reći da sam, hajde da kažem, gospodar postao svog života. Međutim, neko bi rekao možda sam i nešto stvorio, da kažem, i u materijalnom smislu nemam neka velika bogatstva, ali dovoljno da onako malo spokojnije vodim svoj život. Tako da preostalo moje vreme želim da trošim na pametan način i u tom smislu čak imam velike planove. Ne da bi zaradio neki veliki novac, nego tek imam osjećaj da ću, ako mi Bog podari možda 5, 10 godina, 15, bit ću prezahvalan. Da ću možda zarad mene i po mereno mojim sistemima vrednosti stvoriti mnogo više nego što je to uradio za ovih proteklih, hajde reći ću 40 godina, jer onih prvih 20 ne računam nešto u ozbiljan život, kaže Žika, napominjući da će mnogi ljudi kada dođu u neke godine, okrenu i tek tada probude se i shvate da su proćerdali svoj život. Jakšić je progovorio i o detinjstvu koje je proveo u Aleksandrovcu zajedno sa svojim roditeljima i mlađim bratom. U rodnom gradu, Žika kaže, imao je slobodu, a bio je i odličan đak Vukovac. Nas je bilo u toj generaciji, ne znam već koliko. Velika je bila škola, Aca Aleksić. Bio sam Tito pionir. Ja se sećam te zakletve. Onako nekad, možda neću celu da kažem, ali danas kada postajem pionir, dajem svečano obećanje da ću biti dobar i veran drug, da ću poštovati roditelje i starije. I nije ni bitno, ali ove dve stvari su jako važne kada prenesemo na ovo vreme, kaže između ostalog Žika i dodaje. Ali te reči da ću biti dobar, veran drug, da ću poštovati roditelje starije i kada prenesemo to sada na ovo naše vreme, nekako je malo i tužno. Malo smo se, da kažem, kako svet napreduje u tehničkom, tehnološkom smislu, ali usput i ljudi, ti trendovi, da kažem. Vi ste psiholog, pa onda to dobro znate, psihijatar. Kako se menjaju ta unutrašnja svijest i ako pričamo o moralu i etici. To se onako malo grize taj zub vremena i onda mi onako nekako je malo tužno i pitam se gdje se sve izgubilo to drugarstvo. Gdje se to izgubilo da ću biti veran, da ću biti iskren, pošten? Gdje da li se to malo gubi i kad? Ne samo kod novih nego i kod nas, stare generacije, polako i mi posustajemo. Žikina majka je bila učiteljica. Ona je najviše vodila računa o njemu i bratu, ali voditelj pominje i oca koji je također imao veliku, važnu ulogu. Bez ikakvog gubljenja razmišljanja. Prvo moja majka koja po prirodi, ona je učiteljica, mislim. Svako će za svoju majku reći da je ona divna žena. Moja majka je zaista bila jedna divna žena, ali i moj otac Dušan, koji je također bio, da kažem, ispravan čovjek. Nikada nisam doživeo neku agresiju mog oca prema majici. Nikada nisam doživeo da se on nešto dere na nju. Pazite, to je jedna harmonija koja je također između njih vladala. Gde sada s ove distance znam koliko je ona njega poštovala, a koliko je on onako, da se kaže, bio nežan prema njoj, a i prema nam. Što se tiče vaspitanja, majka je više provodila vremena sa nama. Otac je kasnije radio u fabrici kao tehnolog i često je bio na nekim putovanjima, kaže Žik.